Aha, bok! Drž se! Pa daj ga! Drugo bi to. Idemo podcast. E sad ne znam koliko je pametno ovo ću da držat po snijegu, a valjda je koliko toliko vodootpor. No ja nekaj. Ma fuck, naš sam u kac. Jedno. Holy fucking shit, da. Ne bolje kako to ono pravi. Ibi ga, ne vidim screen, ne vrem se u kavi tamo. No dobro, snima sigurno nešto. Znači ono kje znam radit, je mega manualno. Stavim ga malo na fokus i zbluram background, znači kompletno zbluram da vidim kako će biti pozadina. Jak mi to odgovara, samo ću staviti subjekta ispred i... Oh, fucking sick shit. Evo me, nice! Si uspio gasiti GoPro? Tako? Da. Uopće čekiram, evo te si ti ošta. Jebeni eye tracking, ono ti kurac. Ne dela niš. Kad ne gledam, ne imam oči. Čekaj, čuga. E, to, nice. Aha, jebeni! Ok. Čekaj samo malo, moram narihtat fokus na spot. Ne, fora je, ne, baš je fora tak da imaš svu opremu, kužiš. Ko Dora Explorer. Luka je tražio. Oh shit, čekaj. Samo jedno. Think I got it? Mislim da ga imam. Čekaj, još samo malo. Evo, ajde budemo s oboje. Mirim ti ove rukavice. Da, može. To, gledajme. Nice. Čekaj. To, nice. Makar nije neki pogled, onaj, drvo. Dude. Moj ti tam pogled. Isto to drvo. To. I daj se, jel bi se mogao krenut? Cijelim tijelom? Da, cijelim tijelom, prema meni. Se frajeru. I ovo je... Ovo je jebolno auto. Da, ali sad ne penjam gore. A ti za tebe fatmo naprijed?
Ja se bojim toga. Ja isto. Ja se bojim tamo izgleda. Gle, pa sam dođeš ovak, sve dobro. Znači, nađete neku finu visinu i onda se samo popnete. Frajer. Gle, shot. Ti nije dobro. Isuse Bože. Ruki su mi se oznoje. I flip. Do a fucking flip. Yeah! Ete bi. Znači, snimali smo brijem par dobrih fotki. Sad se idemo samo zgrijat u auto. Ali moramo još jednu fotku. Ček, ja ću maknut, auto. Ti dođi tu. Stane na ovaj zidu. Da, tu si ovak negdje. Onak white shot. Ovo je na putu. Da, jebote, sutra se vraća. Tak da. Gle. Ajmo, idemo roknu ovo. Ali prusakom, a? A, možeš, da. Prusakom, ba. 400, ba. 400. Do, buraz. Do. Do. Čekaj, još jedna. Hvala. Sam ga pitni gore, ono, direkt. Nice. Čekaj, još jedna. To je to. Ovaci, jedan. Ovaci. Može. Nice. Fucking nice. Ma vidiš on je tam fan? A ne snima, snima. Vidiš tam? E, tamo ću te staviti i tamo ću te roku. Tu ću do fan. Sad mi je dobro, sad se već izgrio. Dobro, brezim da ćeš, čekaj da do fan dogovorim. Hoćeš te ti fotkat isto? Aj, može. Može? Znači ti ću se... Let's do this. Svukud mi pada jebeni snijeg, onak sve mi je mokro. Fotka. The fucking shit. Ček da dignem brightness. Show, fraru. Znači, kaj si ti lud? Kaj si ti lud? Gledaj, sad ću popet. Budemo i tebe. Možda. Neće ti rok. Spravi se. E, to. Malo manje. E, tako. Nije oči to. To. I gledaj desno. Da. Sad stavi fotić ko da fotkaš fotku, na oko. E to. Čekaj, i autofokus, gle ovo. Ma, stari moj, kako je što? To je to. Isuse. Znači, to je bilj burac. Onda nismo. A tebe nismo. A, shit! Da, jesam ti rekao ja. Na autofokus. Okay. Pada snijeg. Sredi se. Ovo je ruba roknut. Širok. Ide, 3-2. Još
A nismo ti kamermana fotkali. To je to. To je fucking to! Evo, počet sam drži. Da bude svako odgovoran za svoju, ja prezent za ovo. Znači, ljudi, samo da vam kažem, Lukin kamerman je crko, mislim, nije crko, nego pada mi sve u oči, jebate. Ali, opet ja moram snimat. Smadba jebate. Ovo se do kraja mog videa. Nice, dude. Bilo bi mi još više drago evo da me suportiš na način da me zapratiš na Instagramu. Link sam svoj Instagram account niže. Normalno, YouTube. Ja sam kliknut će, valjda će. Anywho, linko sam i od Luke Hrvatića i Ivana Brezica, njihovi Instagram account, svako ko ih zaprati, dečki su fakat prejebeni, rade jeben content, jebeno editiraju videe, mislim puno bolje od mene, mislim vidite se sad ovaj kaos koji se ja izeditirao. Nadam se da ste uživali u videu, svakako evo pratite na sve. Još ekstra, znači frajeru mi smo snimali, znači tri vloga smo snimili taj dan, to sam isto linko niže dole, svakako pogledaj. To je to. Peace.